poštuje, a ja ću mu, vidi ovo, ja mu se zatrajavim, a neću da pričam ovdje u Sarajevu. A vidi, ja se kunem suadom, ramzom i mislim, vučno, vučjak, doći ti, sad jel za godinu, jel za pol godine, ja ću doći tad pred tebe. A Bog da mi djeca umrla, evo vučjak, za ono psovanje. Da tvako javno kaže. To je ovo, nemoj da mi šaljete nikakve zahtjeve, ja kad sa njim pričam, niko nemoj da mi šaljete zahtjeve. To su budale, ba, tebi Francuskoj mogu reći, pa prijavim tamo Francuskoj, me slobodno prijavim. Razumiješ, to je jedan degen davno pare, znaš, da laje. Eto, to ti je taj vučjak, zato mi je ja to... Ja najviše volio da ste vi ti, Frenki, dobri, najviše to volio. On to zakuhava, on to zakuhava, poslom u 200 eura da lekat, ja kažem razam. On, Elis, Cinkaroška, razumiješ, i onaj, Eca, ja sve ja saznam, ja vete. Ja 100% da ne bi to uradio nikad, nikad, brate, ne bi ja. Nikad. Ošaj mene kad ja kažem, ja nemam razloga, ja, ti sjećaš kad se ja mu izvinuo, kad sam ja, ja imam prvo ja ljudskost, prvenstveno ja imam ljudskost u životu, a on je 100 puta pogriješno izvinio. A vi kad taj si Frenki kaže, brate, faču i neko stanac odozdo, opet djece mi, ja pričam sa njim, brate, znam ja šta kaže, ne bi to nikad uradio, nikad ne bi djece, nikad to ne bi uradio, ne, on ne, za njega mogu garantovati, za druge ne mogu. Za njega mogu, brate. Jaran, ja znam ko je dat pare i prevarli i njega, onaj ga Cinkaroš prevario, dao još 200 eura za njega ka pošalju mu. Pa djaki ti isto pa... Frenki ne poslao pare, jo. Frenki poslao pare, djece mi moje, djece. Pa kad ja kažem, mene ništa nasumice. Ali oni ne znaju da ne mogu ugasiti ovaj lakon. Evo ja ga upalim, upala dva, koliko sati. U jedan sat odmah 200 ljudi. Ne mogu ga ugasiti, ne mogu. To su budale jedne, ne mogu oni sa mnom na kraj izaći, to su budale jer ja imam koncert, ja imam priču, ja imam sve. Uporno hoće da ugasi live, ne možeš ga ugasi, nema niko. Evo da svi skupi, ko što se skupljao. Brate, ja Frenkija izbavljam, samo Frenkija, Frenkija... Dobro, to je tvoj drug, ne kažem ja, razumiješ? Ja sam uvijek i tebe ispoštovao, ti kaj fač, nemoj umom live-u, ja ispoštujem, razumiješ? Nema riječi, brate. Frenki je moj drug, brat, to znaju svi, brate, i dijete je njegovo kod mene tu i svršta. E, to je Jerane, ali nije moj drug, Jerane, mene vrijeđa i psuje. Ajmo, čao, vidimo se, bitno je, vidimo se. Maži baš. Ćao.